Poštovani gledaoci, gošća naše emisije je gospođa Vladislava Grče, dama koja je svoj radni vek posvetila pravu. Karijeru je započela kao sudija, nastavila kao predsednik suda u Temerinu, gde je i rođena, a dugo godina je bila advokat. Čitav život provela je u veoma teškoj i odgovornoj profesiji, ali se oprobala i to vrlo uspešno i u pisanju. Izvanredan splet iskustava u primarnoj profesiji i životu, verujem da je sudbinski vodio ka tome da se napiše i na neki suptilan način izvrši poravnanje. A roman o kome ćemo razgovarati upravo nosi naziv Poravnanje, što je vrlo čest termin u pravu. Naslov je simboličan i kako samo to pravnici umeju da urade, primenjiv na sve sfere života. Gospođo Vladislava, dobro nam došli u emisiju i hvala što ste prihvatili da govorite o svom romanu i o svom životu, o svom iskustvu i svom radu sa nama. Hvala vam na pozivu, dobar dan. Najpre nam recite kako se u pravnom rečniku definiše termin poravnanje i kako je on primenjiv u praksi? Termin poravnanje jeste pravnički termin, to je jedan od mogućih načina okončanja sudskog spora. Pretpostavka za tako nešto je da suprotstavljene strane pokušaju da nađu obostrano prihvatljivo rešenje, da uvaže argumente druge strane i da postignu nekakav dogovor. Ali to nije dovoljno. Takav dogovor stranaka je nužno da verifikuje, odnosno da odobri sud svojim rešenjem i tek tada taj dogovor ima snagu sudske odluke. U principu, više manje kao što ste i u uvodnim rečima rekli, u životu je sve poravnanje. Živeti znači poravnavati se, a ulogu suda preuzima vreme i vreme daje konačan sud o tome kakva smo poravnanja činili tokom svog života. Koliko tu igra ulogu vaša umešnost da procenite čoveka, ličnost, i koliko vaša, kako da kažem, unutrašnja neka energija, neki način, i da li se nekad pokajete što ste doneli određenu odluku? Ne bi bilo dobro da se nikad ne kajemo. To znači da se nikad ne preispitujemo, a čovek mora da se preispituje i uvek kada se preispituje pronaći će nešto što je mogao možda bolje ili pravednije da uradi. I kad se bavite profesijom kojom sam se ja bavila i kad pokušate da se oprobate i u pisanju što sam ja pokušala, morate čoveka tako da posmatrate i morate da naučite i da mu praštate za ono što nije uradio kako treba. Upravo se u tome i sastoji i sadrži to neko poravnanje jer se uvažava da svako ima pravo na neku grešku i pokušava se to tako tim putem rešiti. A šta je vas navelo u stvari da napišete knjigu koja se uopšte u suštini ne bavi pravom? Pa vidite, možda pre odgovora na to pitanje se postavlja i kao pitanje, a i nudi kao odgovor šta me je navelo da uopšte pišem. Nije mali broj pravnika koji su se latili pera, bilo je tu ozbiljnih pisaca, kako proze, tako i poezije, naročito među advokatima. Đorđe Balašević je pevao, kao što znate, u onoj poznatoj pesmi za pravo, pa kaže, mnogo jave, a premalo sna. Ljudi obično tako to i doživljavaju. Tu stvarno ima mnogo jave, a premalo sna i onda možda da bi čovek sebe izbalansirao, pokušavate da uđete malo i u tu sferu sna. Ja sam dosta kasno se odlučila da ispunim sebi tu želju da pišem. Pisala sam dosta dugo, 3-4 godine je trajalo pisanje tog romana. Odlučila sam se kad sam već prevalila 50. godinu života, ali
veliko zadovoljstvo mi je pričinilo to pisanje, obzirom da se na taj način, bar kod mene, manifestovala svest o tome da sam slobodan čovek u smislu da mogu da radim nešto što je stvarno odraz slobode ličnosti, a to je da se izrazim na neki od načina koji je meni najbliži, za koji smatram da mi je najprijemčljiviji. U kojoj meri je vaša profesija uticala, sad ste vi malo nagovestili, nameće mi se ovo pitanje, u kojoj meri je vaša profesija u stvari vas usmerila u tome? Dakle, postojala je u tom pisanju i o vašoj želji da sažmete ceo svoj život i svoje iskustvo u pisanju. Koliko vas je sama profesija usmerila u pisanju? Koliko je sama profesija uticala na pisanje? Jedan moj kolega koji je isto bio sudija kao ja i sad je advokat, kada je čitao ovaj roman, on je rekao da se njemu čini da se uočava da je ovaj roman pisao neko koji je pisao presude. Dakle, profesija jeste uticala. Vi kad pišete presudu, vi ili kad sudite ili kada zastupate, branite nekog, vi takođe prolazite kroz tuđe živote, uočavate određene nepravilnosti, uočavate određene pravilnosti, poredite stvari. Isto to radite kada pišete roman. Samo što kada pišete presudu, gradeći tu priču koja se u presudi zove činjenično stanje, vi se koristite naravno pravnim normama i logikom, a kada pišete roman, onda se prevashodno koristite maštom. Za pravnički rečnik se smatra da je vrlo specifičan, to svi znamo, svi smo to nekako iskusili. Dakle, za obične ljude to je vrlo krut i često neshvatljiv jezik. Pravna terminologija nam je svima stvarala muke i stvara, i stvaraće verovatno uvek. A naročito, naše laičko shvatanje vaših primedbi, odredbi, zaključaka, rešenja i tako dalje, što već jedan sud i jedan advokat rešava. I kako ste se izborili sa tim da se u romanu odvojite od profesionalnog govora? Kako taj diskurs pravni se promenio u vašem slučaju kada ste pisali roman da na neki način fleksibilnije i relaksiranije pišete? Pa moram da priznam da sam se od pravničkog rečnika relativno lako distancirala. To mi je možda bilo najlakše, ali od profesionalne deformacije nisam. Dakle, kao sudija, kao advokat, vi ste stalno u poziciji da donosite nekakav sud, dakle da posmatrate određene činjenice, određene ljude, određene stanja, da to analizirate, da zaključujete nešto iz toga, da zauzimate neki stav, donosite neki sud. I od toga mi je najteže bilo da se distanciram. Prosto zato što dugi niz godina, 30 i više godina, se ja time bavim, što suđenjem, što advokaturom. I to vam na neki način postane navika, čak i u običnom razgovoru. Ne možete da se oslobodite toga da analizirate stalno ono što ste čuli, da li se uklapa ili se ne uklapa u nešto o čemu se prethodno pričalo. E sad, pošto roman ne bi, ili ja ga bar tako ne zamišljam, ne bi trebao da ponudi čitaoci, ne bi trebao da potcenjuje čitaoci, ne bi trebao da ponudi čitaoci sve odgovore, sve zaključke, stavove, ne bi trebao da se vidi stav pisca. Ja sam najteže se zapravo izborila sa tim. Nadam se da sam se izborila sa tim, odnosno da sam svojim čitaocima ostavila prostor da oni sami donose sudove, da sami analiziraju situacije, da sami zaključuju tamo gde nije do kraja rečeno šta je bilo ili šta je moglo biti. Iz prostog razloga što sam i kao čitalac jako volela takve knjige koje su mi ostavljale prostora da pod znacima navoda nešto ja dopišem, domaštam. Takve knjige zapravo rađaju nove pisce, jer stvaraju kod nas tu želju da nešto i sami uradimo. I ja sam se potrudila, kažem, da napišem takvu knjigu, a obzirom da sam po profesiji to što jesam, odista mi je to bilo najteže kada sam pisala. Pretpostavljam da ste se, s obzirom da ste pravnik i da ste jedan pravičan čovek, mora biti da ste pravičan čovek,
na neki način odustali i od nekih drugih uticaja, drugih pisaca. Da li ste, dok ste pisali knjigu, čitali neke druge knjige ili ste se fokusirali samo na svoje pisanje? Nisam čitala ništa. I to sa ozbiljnim razlogom. Dakle, pomenula sam da sam počela da pišem kada sam imala 50 i skoro 2 godine. Dakle, ja nisam pisac. I ono što sam, na što sam posebno morala da pazim jeste da ne pokušam nekog da oponašam. A kada čitate pise koje volite, koje cenite, koje poštujete, naravno da takva stvar može da vas povuče, što tematski, što jezički, što na neki drugi način. I ja sam se jako čuvala i to je možda jedina šteta, da tako kažem, u te 4 godine pisanja, što ništa nisam mogla da čitam. Sve ostalo su bili veliki benefiti, jer mi je pisanje stvarno ispunjavalo velikim zadovoljstvom. Nisam čitala dok sam pisala. Dakle, zaista ste pravični. Dakle, sada pređemo na našu glavnu temu. Vi ste napisali porodičnu sagu baziranu na istorijskim činjenicama. Zbog čega ste se bavili privatnom istorijom ljudi, a ne recimo nekim slučajem iz advokatske kancelarije? Što vas je ponukalo da ne opišete neki konkretan slučaj koji vas je recimo pratio, morio ili ste dobro razrešili u kancelariji, vi ste napisali jednu porodičnu sagu gde se niže veliki broj likova, gde ima mnogo neočekivanih okolnosti i obrta situacije, a takođe i jedan vremenski period koji nije vaš savremeni, u kome ste vi recimo bili vrlo dominantni. Šta vas je natjeralo na to? Mislim da je najkraće bi bilo odgovoriti identitetsko pitanje. Mislim da je to najkraći odgovor na vaše pitanje, a o čemu se zapravo radi. Dakle, vi ste verovatno, kao i većina nas, kada smo se predstavljali nekom, nas, kad kažem nas, mislim nas koji živimo u Vojvodini, primetili da ljudi kažu da su iz Novog Sada, iz Subotice, iz Zrenjanina ili nekog drugog grada, ali da vrlo često u razgovoru, već u sledećoj ili bar u drugoj, trećoj rečenici naglašavaju da su Bosanci, da su Hercegovci, da su Ličani. I ja sam sama tome bila sklona i prosto sam se pitala zašto mi, uslovno rečeno, dođoši, bilo da smo dođoši iz prve, druge ili treće generacije, imamo tu potrebu da naglasimo to naše poreklo, poreklo naših roditelja. I šta nas zapravo kao ljude, kao ličnosti više oblikuje, naše mesto rođenja, školovanja, rada, sticanja prvih prijatelja ili podneblje iz kojeg potiču naši roditelji. I to identitetsko pitanje je i u nekoj osnovi romana. Ličnosti koje se pojavljuju u tom romanu, svaka na svoj način rešava to identitetsko pitanje i izvlači svoj zaključak o tome gde i koliko pripada, mada bih ja najviše voljela da se iz svega izvuče zaključak da to nije stvar opredeljenja, već je stvar ličnog preispitivanja i da to nisu stvari koje su kao rogovi u vreći, već naprotiv da je to jedan prelepi mozaik koji samo treba strpljivo slagati i da se onda dobija jedna izuzetno lepa slika. I to je zapravo bila, ajde da kažem, pitanje identiteta, znači identitetsko pitanje koje je i moje lično pitanje, jer ja potičem iz porodice, ja sam iz porodice koja je došla u Vojvodinu. Moji roditelji su se ovde doselili pre Drugog svetskog rata još kao deca. Majka je došla sa Banije, a otac iz Hercegovine. I tokom Drugog svetskog rata su iz poznatih razloga napustili Vojvodinu, bili su kolonizirani baš u Temerin, da bi se onda kao mladi ljudi posle završetka Drugog svetskog rata vratili. Ja sam tu, ja i moja sestra koja je starija od mene, smo tu rođeni.
Dakle, eto, mislim da je to priča velikog broja ljudi koji danas čine jedan veliki korpus unutar Vojvodine. Kada ste počeli da se preispitujete o svom poreklu, o poreklu svojih roditelja? Sad ste malo pre pričali svako u jednom trenutku životnom. Šta vas je navelo da se preispitate? Da li ste uočili nekakvu razliku između sebe kao deteta možda ili starije devojke? Ili je u odnosu na, da kažem, neku drugu decu? Ili je to došlo u nekom kasnijem periodu? Kako ste osvestili tu jednu svoju crtu? Mislim da to postupno nailazi. U početku toga niste ni svesni. Kasnije počinjete da o tome razmišljate i kasnije se pitate. I kasnije se zapitate čemu biste trebali dati prednost. Ponekad se kod nekih ljudi javlja i potreba da nešto sakriju, da nešto potisnu. Da sakriju drugih da im se, na primjer, nešto sviđa, što nije opšte prihvatljivo za sredinu u kojoj žive. Bilo da je u pitanju neka muzika, bilo da je u pitanju nešto sasvim bizarno, nebitno. I to je zapravo put ka tom nekom oslobađanju, sagledavanju sebe onakvim kakav jesi, jer ne možeš biti samo produkt ni sredine u kojoj si rođen, niti možeš biti van uticaja te sredine, van uticaja kulturološkog i svakog drugog, mešanja se sa drugim ljudima koji nose neke druge kulturološke poruke, što i jeste najveće bogatstvo suštinski dela Srbije u kojoj mi živimo. A mislim da je to i neko naše lično najveće bogatstvo. Mislim da smo mi ljudi koji živimo u Vojvodini na ovakav način privilegovani za tu činjenicu. Ko su junaci vaše priče? Pa, junaci priče su, da tako sad malo dotaknemo i konkretnu radnju, su jedan meštanin, starosedelac, temerinac, u ovom romanu i pripadnik mađarske nacionalnosti, koji se zove Tibor Đetvaji, koji je obućar kao porodično zanimanje, a jedan veliki zaljubljenik u zemljoradnju, poljoprivrednik u srcu. I jedna samohrana majka u Hercegovini, u okolini Gacka, koja podiže sama svoja dva sina, jedno koji je rođen na samom početku rata i jedno koji je rođen posle rata. Njihove priče teku paralelno, odvijaju se paralelno, smenjuju se unutar romana i njih dvoje na neki način, obzirom da najveća i posljednja porodična tajna Tibora Đetveja ostaje kod Spasenije Sljepčević, kako se zove glavna junakinja, oni, iako do fizičkog kontakta nikad ne dolazi, postaju zapravo na svojevrstan način jedna porodica, jer porodica je ta koja je posljednji čuvar tajne. Ono što se njima dešava, što se dešava njihovim potomcima, što se dešava njihovim prijateljima, u sredini u kojima oni žive, to je u suštini radnja romana. Kulturološki, vremenski, prostorno, oni su jako razdvojeni, što već se može zaključiti iz ovih par reči koje sam o tome rekla. Ali suštinski vidi se da se ljudska muka i ljudski bol samo na različite načine ne manifestuje, a da je suštinski u potpunosti isti. A koji ste vremenski period obuhvatili u romanu? Čitav 20. vek. Praktično radnja romana počinje na samom početku 20. veka, neposredno pred Prvi svetski rat. I roman se završava nakon bombardovanja Srbije 1999. godine. Kroz taj vremenski period, on je istorijska podloga za roman. Istorijski događaji se naravno pominju u romanu, ali nisu u prvom planu. I na neki način
može se i kroz tu priču kako jedne, tako druge porodice, zbog čega su to porodične sage, sagledati i nekakav istorijski kontekst kroz koji je prošao srpski narod tokom 20. veka, to fizičko, mentalno, moralno, svakakvo izmeštanje koje je srpski narod doživeo, izmeštanje iz svog vekovnog načina života i u tom nekom kontekstu može se reći da je ovo i na izvestan način istorijski roman, odnosno da prikazuje kako se zapravo oblikovalo stanje duha koje mi sada živimo. A zašto ste spojili baš Temerin, to je mesto gde ste vi rođeni, koji se nalazi u Vojvodini, sa Gackom koji se nalazi u Hercegovini? Pa evo, i kroz odgovor na prethodna pitanja sam to donekle nagovestila. Dakle, moji roditelji su još kao deca došli u Temerin. Temerin je jedna specifična sredina. Starosedelačko stanovništvo je pre svega mađarske nacionalnosti. Ne kažem da nema i Srba meštana, ali u vrlo malom broju, što daje takođe jednu specifičnost mestu. A u naselju su se posle Prvog svetskog rata doseljavali ljudi iz raznih krajeva, da kažem, bivše Austro-Ugarske carevine, a takođe i posle Drugog svetskog rata. Zatim se u Temerin doselilo tokom 60. i 70. godina i ta takozvana mirnodopska migracija, da bi na kraju, mislim, pored Apatina, Temerin predstavljao i jedno od mesta koje je primalo najveći broj izbjeglica kada se dogodio ovaj poslednji egzodus srpskog naroda. Tako da je Temerin zahvalan za obradu, za priču o tome kako je srpski živalj prošao u tom 20. veku, šta je sve doživeo. Sa druge strane, ta sredina je meni poznata. Poznat mi je mentalitet ljudi, ne samo pripadnika srpske nacionalnosti, nego i mađarske, jer kažem, jedna porodična priča je priča jedne mađarske porodice, a Gacko je izabrano zato što je to rodni kraj mog oca, koji mi je takođe poznat i koji me je fascinirao kad sam se prvi put sa njim susrela, odnosno kada sam prvi put tamo otišla, imala sam 15 godina i ono što je mene tada zaprepastilo jeste da sam ja u prvom susretu s tim mestom jednostavno shvatila da ja tu stvarno pripadam. To je i za mene bilo iznenađenje, jer sam očekivala da mi se tamo ništa neće dopadati i da neću ništa razumeti, sve je bilo suprotno. Koliko je u osnovi istinita vaša priča? Pa vidite, najpoštenije bi bilo reći, u globalu priča nije istinita, ali u detaljima je stvarno istinita. Dakle, ja sam čovek koji je, što zbog profesije, što zbog sklonosti ka tome, neko ko je stalno skupljao nekakve utiske i nekakve emocije za posle, možda će mi trebati, možda će mi za nešto koristiti. I tako da svi ti likovi govore ili žive nešto što je neko koga sam poznavala govorio ili živeo. Ali takvi likovi integralno, onako kako su prikazani u romanu, ne postoje i sličnost sa stvarnim likovima ako je neko negde prepoznaje, odista je slučajno. Da. Moje pitanje sledeće, odgovorili ste mi u suštini, ali ja ću ga svakako postaviti, pošto ćete možda dobiti ideju još nešto da mi kažete. U kojoj meri je sudbina likova u romanu povezana baš sa vama? Rekli ste za roditelje, rekli ste za sredinu. Da li tu još ima neki detalj koji bi nam bio interesantan da nam kažete? Pa jeste, kroz to identitetsko pitanje, kroz to pitanje gde pripadate, šta vam pripada, šta baštinite, šta je vaše, šta nije vaše. U tom smislu ima jako puno veze sa mnom. I pretpostavljam da ljudi koji su, koji imaju takvu neku porodičnu genezu ili život sličan mom, a takvih je puno, takvih puno i ja poznajem,
Oni su to takođe tako doživali kada su čitali, odnosno tako su sebe preispitivali. Dakle, ima to veze sa mnom, i itekako ima veze, ali ne u smislu konkretnog događaja. Ali i moji su se, znači, roditelji doseljavali, odlazili, odseljavali, mešali se ljudima druge vere, druge nacije, vraćali ponovo na svoje ognjište, tamo se mešali sa ljudima druge vere, druge nacije, prolazili kroz te ideološke dileme koje nam je doneo Drugi svetski rat, kroz sve ono što nam se dogodilo 90-ih godina kao neki bumerang svega toga. Tako da ne može se reći da to nema veze sa mnom, i tekako ima veze sa mnom. E sad recite mi, sad ću da vas pitam vrlo nešto, da kažem, ajde, intimno. Intimno utoliko što me zanima, rekli ste u jednom momentu da su se vaši roditelji kao deca doselili u Temerin, pa su onda iz poznatih razloga negde otišli. E sad, poznati razlozi mogu biti razni. Da. Šta ste konkretno mislili? Mislila sam i to i opisujem u romanu. Dakle, poznato je da je srpski živalj jako stradao tokom 1941. i početkom 1942. godine. Jedno naselje unutar opštine Temerin koje se zove Sirig je izuzetno stradalo. To je naselje koje je inače naseljeno dobrim delom doseljenicima iz Hercegovine. I istorijska je činjenica da su, da tako kažem, doseljenici koji su živjeli u Temerinu, koji su takođe bili, znači, smešteni, odnosno kolonizirani kao kraljevi dobrovoljci, što su bile i moje dede, da su oni preživeli, odnosno su uspeli da napuste Temerin, ipak zahvaljujući određenoj grupi temerinskih Mađara, koji nisu dozvolili da se dogodi jedan takav pogrom, i koji su, eto da tako kažem, ubedili mađarske vlasti da omogući tim ljudima da napuste svoje kuće i da sačuvaju svoje živote. Tako da su, za razliku, na primjer, od Sirižana, koji su jako puno stradali i postravljeni, to je svega 7 kilometara od, na primjer, mesta gde su živjeli moji roditelji, jer se Temerinska opština sastoji od tri naselja, naselje Bački Jarak, Temerin i Sirig. Oni su streljani dok, na primjer, moji su svi uspeli da izađu, očevi roditelji vratili u okolinu Gacka i tu su proveli rat, a mamini na Baniju, nažalost, deda je odmah stradao 1941. godine, a mama je, nažalost, provela čitav rat u zbegu, jer to je bio jedan poseban kraj koji je jako puno stradao za vreme Drugog svetskog rata. Dakle, ipak je to bolna jedna činjenica. Kako mi možemo sa raznim iskustvima da se distanciramo i da nastavimo da živimo sa takvom jednom tragedijom? Manje više svaka porodica u Vojvodini ima nekakvu tragediju, što iz prvog i što iz drugog svetskog rata, što iz nekih tako perioda koji su, eto, ne znam ni kako da ih definišem. To su uglavnom bili pošteni, radni, vredni ljudi, nisu bili željni oružja. Kako mi kao njihovi naslednici da nekako to u sebi amortizujemo? Kako da živimo sa takvim jednim saznanjem i da idemo dalje? Pa vidite, moto ovog romana, ono što prvo pročitate kad otvorite knjigu, je jedan znak pored puta Ive Andrića. Ivo Andrić nam je u znakovima pored puta ostavio tako puno mudrosti u malim sentencama. I on glasi: razumeli smo se iako nismo uspeli da se sporazumemo. To je negde i u osnovi svakog poravnanja. U osnovi svakog sporazuma je prethodno da nešto razumete. Ne možete da se sporazumete ako ne razumete. Sa druge strane, ako imate imperativ sporazumevanja, onda postoji otpor prema razumevanju. Mi smo jako dugo imali i dan danas imamo negde u nekim sferama taj imperativ sporazumevanja. Dakle, moramo da se složimo da je bilo baš tako i da je baš to ispravno, a ovo nije ispravno. E, tu već kad imate taj imperativ da se sporazumete, onda je mnogo teže da razumete. Ako krenete od toga, od te sentencije Ive Andrića, razumeli smo se iako nismo uspeli da se sporazumemo,
onda imate šansu da razumete polazište drugog, a to je dovoljno da uspostavite određeni mir. A mir je jako dragocen. A kad kažem mir, ne mislim samo mir među ljudima ili među narodima, mislim i mir sa samim sobom pre svega. Da vam sve to što pamtite ili što su vam pričali, pa tako pamtite, ne remeti unutrašnji mir. Da vam ne smeta ni tokom odrastanja, ni tokom sazrevanja. Dakle, potrebno je da razumete. Kad razumete, uspostavite taj mir, a kad uspostavite taj mir, onda ne ulazite bar u sukob. Čim ne ulazite u sukob, imate šansu i za nekakav sporazum. Ako se tu nekad i u nečem isporazumete, dobro. Ako se zavolite, dobro. Ako nešto zajednički uradite, dobro. Ali to sve ne morate da uradite. Problem je u tome što smo mi jako dugo terani da moramo da se sporazumemo oko tih nekih proklamovanih istina. A ja lično smatram da su ti prinudni sporazumi svi generatori novih nesporazuma. Nego da bi više trebalo raditi na tome da nekako uspemo da se stavimo na mesto drugoga, da razmotrimo te njegove argumente, njegov način razmišljanja, njegove poglede na određene probleme i da onda delamo posle toga. To je baš teško. Život teško. Jeste, dobro. Vi ste za ovu knjigu imali izvanrednu promociju. Promocija je verovatno na neki način i vas iznenadila, odnosno reakcija na određene detalje. Da li biste nam ispričali kako je izgledala promocija vaše knjige, koji su vaši utisci, a koji su utisci vaše publike? Promocija moje knjige je, prva promocija naravno bila u Temerinu. Ja koristim i ovu priliku, mada je sad već od te promocije prošlo 5 godina, da se zahvalim svim mojim sugrađanima koji su došli na tu promociju. Oni su zapravo od nje napravili jednu malu feštu književnu i podržali me u jednom takvom poduhvatu u koji sam se, eto, tako malo upustila kao grlom u jagode. A ono što je bila specifičnost te promocije jeste da smo mi to zamislili kao jedno književno veče, ne samo kao promociju moje knjige. Imali smo 2 vrlo uspešna muzičara. Na početku je nastupio jedan naš poznati guslar i on je izvodio, naravno, određene guslarske pesme iz područja Hercegovine, a na kraju je jedan naš Temerinčanin svirao na violini mađarsku igru. I to su bila 2 pola, da tako kažem, tog romana. To je bilo apsolutno primereno jednoj takvoj priči. Sa druge strane, najveća većina posetilaca je imala vrlo pozitivan odnos i prema jednoj i prema drugoj numeri. Odnosno, pokazalo se da ne postoji tako velika razlika između ta 2 žičana instrumenta, mada našali ću se, mi Hercegovci volimo da kažemo kako su gusle preteša violine, to malo, malo šale na taj račun, ali suština je u tome da je to stvarno moguće pomiriti i da je to stvarno moguće razumeti i da je stvarno moguće podjednako uživati u jednoj i drugoj numeri. Mislim da to dosta obeležilo tu promociju, ljudi je dosta i po tome pamte, zato što je to nešto što je možda ovako ljudima u svakodnevnici najčešće, zato što se srećemo na raznoraznim proslavama, venčanjima i drugim svetkovinama i izmešali smo taj ukus, izmešali smo to shvatanje i stvorila se zapravo jedna, po meni, vrlo lepa mešavina sklonosti koja nam omogućava da sve to prisvojimo, ali ne u smislu da nekom otmemo, nego da prisvojimo. U smislu da nam to, da prihvatimo, da srcem prisvojimo, da nam to pripada. I to je prva stepenica ka razumevanju. Isto.
I to je jedno poravdanje. Jer to, ako je to samo da to odradite, da to odslušate, zato da ispoštujete, to nije loše i ne kažem da nije potrebno, ali sa druge strane, kada tu živite i kad vremenom se potrudite da stvarno čujete sve te zvukove, sve te reči, onda počnete da razumete i te ljude koji su iznedrili takvu vrstu muzike. Pa svaka pesma i svaka muzika je u stvari na neki način odjek nekog životnog iskustva, onoga što mi nosimo. Vi ste, ja sam shvatila kroz vašu priču da ste vi poprilično dobar i psiholog. To je naravno neminovnost u vašoj primarnoj profesiji, to se verovatno vidi i u vašim likovima, ali onako kako bih rekla, da iskoristim jedan moderan i polupolitički termin, a to je geopolitika. Do koje mere je vaš roman dao odjeka nečemu što bi se ticalo našeg geopolitičkog sadašnjeg tla? U kom smislu mislim? Mislim, do koje mere mi kao ljudi koji živimo na ovoj teritoriji i tako svako vuče nešto svoje, svako neguje nešto svoje, do koje mere smo mi u stvari utemeljeni na ovom Balkanu? Koliko je to sve nama u stvari zajedničko? Koliko su i te gusle i ta violina i mađarske igre i rumunske i ne znam slovačke, koliko je taj spoj svega toga u stvari deo svih nas sami? Vi kažete, poreklom ste, rođeni ste u Temerinu, ali ste s jedne strane sa Banije, a s druge iz Gacka. A vi ipak imate osjećaj i za violinu i za sve, isto kao što ja imam osjećaj za Balkan. Na koji način mi treba, na koji način mi to sve nosimo i na koji način mi treba da nosimo sav taj jedan konglomerat svega i svačega? Sa ponosom. Sa ponosom. Ja mislim da se Balkan potpuno nezasluženo naziva nekakvom rupom, da je Balkan potpuno nezasluženo izvikan na lošem glasu. Ja mislim da mi to sve treba da nosimo sa ponosom. I to što, zbog čega smo tu i tamo izvikani i čemu smo i sami u dobroj meri doprineli, nije naše autentično. Ja tako bar mislim. Naravno da moja znanja i moje iskustvo ne dosežu tako daleko da se ja time mogu pozabaviti na jedan opširniji i jedan temeljniji način, ali ja odista smatram da mi sa Balkana nemamo ničeg da se stidimo, naprotiv, treba da se ponosimo. Zato što je to prelep jedan ćilim, prelepa jedna bluza, prelepa jedna paleta svih mogućih tonova i boja i ja uopšte ne znam zašto bismo mi nosili bilo kakav teret, bez obzira što smo bili akteri, da tako kažem, nekih sukoba koji se verovatno ne bi dogodili da neki drugi nisu to želeli, a ne samo narodi sa Balkana. Naša je možda mana što smo svi previše impulsivni, što smo često terani da se sporazumemo, a ne možemo se sporazumeti oko svega i ne treba da se sporazumemo oko svega. Treba da pokušamo samo da se razumemo. Ovako, kako vi doživljavate istoriju naših naroda i da li smatrate da bi naš mentalitet mogao da podrži drugačije istorijske tokove? Dakle, nadovezujem se na vašu priču, samo mi ovo malo proširite. Pa da vam kažem, ja lično ne volim kada mi, na primjer, kada slušam, kada ljudi pričaju pa kažu, često analizirajući iste događaje koje neko ocenjuje kao pozitivne, neko kao negativne, onda se često čuje, neko kaže, eto, trebali smo to, ne znam, zašto nismo kao Grci tad ili kao Bugari onda ili kao Italijani onda ili kao ovi ili kao oni, mislim, prosto mi smo to što smo, mi nismo ni Bugari, ni Italijani, ni neki drugi, mi smo ti koji smo. Vekovima je od tog srpskog korpusa odlazilo, odnosno otpadalo ono što teret tog imena i teret te vere nije moglo da nosi, ali je uvek ostajalo nekakvo jezgro. I ono što ja volim u tom jezgru, što volim u tom narodu, jeste što
se neguje taj slobodarski duh, zato što ja smatram da je sloboda jedna temeljna vrednost. Ja ću se opet dotaći Ive Andrića i njegovih znakova pored puta, njega bih se mogla stalno dotaći, prosto zato što mislim da je stvarno sažeo u vrlo malo rečenica, vrlo puno mudrosti. Naprimjer, on je napisao Sloboda, to je san koje najčešće nije suđeno da se ostvari, ali jadan je svako onaj koji ga nikad nije sanjao. Pritom, možda je Andrić mislio, ali ja ipak mislim da je mislio samo na narode ili samo na države, mislim da je mislio na svakog pojedinca. Dakle, san o slobodi, o ličnoj slobodi, o kolektivnoj slobodi, o slobodi koja, ako ćemo sad to spojiti sa ovom mojom pravničkom profesijom, ne ugrožava drugog. Znate, u smislu da u pravu postoji norma u osnovama svojinsko-pravnih odnosa, zakon o osnovama svojinsko-pravnih odnosa, koja kaže da svako može da se koristi svojom imovinom, svojom nepokretnošću, na način, može da je koristi kako hoće, dok ne ugrožava drugog. Tako i sloboda, nešto što želite da osvojite, da imate i individualno i kolektivno. I mislim da srpski narod posjeduje taj izuzetan osjećaj za vrednovanje slobode. I iz tog prevashodno razloga, a ne iz razloga što tom narodu pripadam, ja vrednujem taj narod vrlo visoko. I mislim da i ljudi koje sam iz drugih naroda slušala da govore o srpskom narodu, naš su narod, kad su nas dizali na tu neku višlju lestvicu, kad su nas visoko vrednovali, mislim da su nas upravo po tom izuzetnom osjećaju i želji za slobodom, kako individualnom, tako kolektivnom, upravo zbog toga tako visoko vrednovali. Prelepe reči i mislim da je svaki narod koji ima takav jedan, da kažem, pedigre zaista poseban, specifičan i da ga zaista vredi ceniti i voleti, odnosno mi prvi sami sebe da volimo. Poštovati, samo poštovati, to ne znači ne videti i ne uvideti svoje greške. Samo poštovanje je potrebno. Niko ni u čemu, ni u jednoj profesiji, ma kako ona bila jednostavna, ne može da uspe bez samopoštovanja. Kad izađete sa metlom da čistite ulicu, ako nemate svest o tome da to možete i da znate da uradite, ni to nećete uraditi kako treba. Vi pišete još jedan roman sada, je li tako? Završen je. Dobro. Nadam se da će uskoro biti i objavljen. Hoće. Da li smemo da dobijemo neke informacije? Naravno. Prvo da pođemo od samog naslova, kako će se vaš drugi roman zvati, da će on imati tu nekakvu pravničku konotaciju? Ne. Sad će se zaključiti da bežim od prava kao đavo od krsta. Ali ne, nego prosto tako se to. Možda će ako nastavim da pišem i neka pravnička tema, usko pravnička tema doći na red. Ali ovaj roman nosi naziv Navijač. I za razliku od ovog romana Poravnanje, u kome nismo imali naslov do maltene do samog izdavanja, on je vrlo brzo dobio svoj naslov, odnosno vrlo brzo sam mu dala naslov. Sasvim je drugačije koncipiran. Bavi se ličnostima u mirnodopskim uslovima. Naravno da se na njihove mirnodopske živote u periodu koji se smatra periodom najvećeg blagostanja ove zemlje, znači to su neke 60, 70, 80, kraj 60. Da se reflektuju neki stari dusi i duhovi, bolje rečeno, prošlosti. I ti junaci se kroz određene priče sučeljavaju sa tim, ali više na individualnoj ravni i pokušavaju da izađu iz određenih problema, nekad začaranog kruga, nekad nekog greha koji je njihov ili nekog njihovog pretka, na način da prevashodno oproste sebi, a onda da pokušaju da postignu neki napredak. Pri čemu neki pronalaze put, neki ne pronalaze, neki i tragično završavaju zato što nisu u stanju da
prevaziđu neke traume, jer nama se često čini da samo veliki istorijski događaj, veliki ljudi, veliki slučajevi, tu ima samo drame, tu ima nekog dešavanja, ne, naprotiv. I u nekom mirnom dobu u kom sam, na primjer, najvećim delom ja živela i radila, među običnim ljudima baš tamo ima najviše drame. To me je sigurno naučila moja profesija, u to sam ubeđena. Tamo ima najviše sjećanja, najviše drame, najviše iznenađenja. Tamo u tom nekom delu takozvanog običnog sveta, za koji se često veruje da živi u nekoj dosadi i da se tamo ništa ne dešava i da se o ničem ne razmišlja i da nema tako nekih uzvišenih osjećanja. To je velika predrasuda, to uopšte nije tačno. Sad ste spomenuli osjećanja i nameće mi se pitanje, kako ste se vi sa sobstvenim osjećanjima apropo svoje profesije nosili tokom života? Naprimjer, imate neku parnicu ili već nešto gde vam se, gde nešto jako boli, gde je nešto jako tužno, gde je nešto stresno sa određenim profesijama. Kako vi to kao prvo raščlanite, izanalizirate, presudite, onda odete kući i mirno spavate? Da li vas to mori? Kako te dve krajnosti, posao s jedne strane sa svim strahotama i emocijama, a s druge strane vaša porodica, vi isto imate potrebu za svojim mirom, za svojom slobodom. Gde je tu poravnanje? Pa vidite, poravnanje je u tome da kad jednom odlučite da se bavite tim poslom, pri čemu moram da naglasim razliku između advokature i sudstva. Iz prostog razloga što u advokaturi imate privilegiju svog pristrasnog pristupa. Znači, vi ste tu za jednu stranu i kao navijač jednog tima gledate da vidite sve, apsolutno sve što je u korist vašeg tima, odnosno što je u korist vašeg klijenta. I ta privilegija te jedne istine i te jedne pravde vam donosi određeni vid olakšanja. Naravno, vi tokom tog svog rada uočavate i da to možda nije baš tako i sa tim, i tu vam se javljaju određena preispitivanja, ali ipak je to lakše nego kada kao sudija trebate da se malo igrate pod navodnicima Boga i da svojim nekim odlukama i takako utičete na tuđi život. To je jako teško i najteže je kada morate da presudite onako kako ne osjećate da je pravedno, zato što pravo i pravda ne idu uvek pod ruku, ali još bi gore bilo kada bi se svakom sudi ili svakom advokatu prepustilo da on odredi šta je pravda, onda bi tek bilo haosa. Jer nismo dovoljno, kada bismo svi bili vrhunski intelektualci, moralno izuzetno visoko formirani, kada bismo bili maltene grčki filozofi, onda nam ne bi bile potrebne te norme, onda bismo mi znali u svakom slučaju šta je pravda. A u ovakvom kontekstu vi ste tu da pokušate tu pravdu, što više približite pravnoj normi, a kada vam to nikako nije moguće, da onda ipak primenite pravnu normu i da progutate tu gorku pilulu. Eto, to je to. Biti pravnik uopšte nije lako, u stvari nijednu profesiju nije lako živeti i raditi, ali ja mislim da vi negde svoju utehu, da kažem, omaž sobstvenom životu ipak nalazite u pisanju i to mi je vrlo drago. Drago mi je što pružite mogućnost drugim ljudima da iskuse jednu takvu istoriju i sagu i vaše iskustvo i životno i porodično. I mislim da smo mi sada u vremenu, nadam se da će se složiti sa mnom, kada prosto moramo da na neki način iz prošlosti vadimo takve priče kao što su ove, da se bavimo dakle periodom Prvog svjetskog rata, pred Prvog svjetskog rata, dakle srednji vek znamo tu i tamo, poznajemo i Turke i borbe sa Turcima, ali nekako mislim da smo mi neki uskraćeni za temeljno znanje tog ranog perioda 20. veka do Drugog svjetskog rata. I mislim da je bilo jako dobro da
nastavite da pišete o tome. Ja mislim da je to neiscrpna tema i da jednostavno što više pronađete ljudskih i emotivnih priča i da nastavite da pišete što više. I ja vam želim mnogo uspeha u radu, da pretpostavljam da se negde bliži kraj naše emisije i da vam se zahvalim na razgovoru. I čekam vaš drugi roman, a čekam i sve vaše druge romane, sledeće i sledeće. Hvala vam na pozivu, hvala vam na lepim željama. Ja se nadam da će nešto od toga i da se ostvari. Hvala vam još jednom. I vama takođe.